to the moon. Don't leave so soon. Já si ho hype. Čo kažeš za auto? Je to náš novo auto. Je to náš novo auto? Jeste. Jeste. Sami ćemo crni. Crno. Vjerovatno vi znate da se naš trenutni auto raspada i vrijeme je za novi. God se ja stan ulazim u dilemu koji bi to auto mogao biti. Jako nam se sviđa Toyota kao brand i prešli smo pola svijeta da bi došli u zemlju Toyota u Japan. Od svih auta najviše nam se sviđa Supra, ali opet smo otvoreni za druge opcije. Možda ima neki drugi cool auto za koje ni ne znamo. Sreće pa smo u Tokiju, gradu poznatom po jednom od najboljih autoscena na svijetu. I naš plan je bio da odemo na jedan poznati parking koji je van grada, jer se tamo kupljaju svaki dan najluđi auti, da dođemo tamo i baš na to mjesto da izaberemo naš novi auto. Ne, pada kiša nabolje, ovo će biti najgori dan u mom životu. Sajko, ovo će biti najjači dan u mom životu. Zašto kad pada kiše, kad snimaš auto, izgledaju 15 puta bolje. Da li ti koristiš fen i kišobran u isto vrijeme? Da, zato što sparno i pada kiša. Ovo je bilo izmišljeno, vrata. Napolj ima skoro 30 stepeni, pada kiša i oblačno je. I stvarno pravo je gocao i ja sam isto u šorcu, ono, stvarno je vruće napolju. Danas je dugačak dan pred nama, ali jako dobar. Malo se baš nismo najbolji na spade, tako da moram popijemo neku kafu, neku dobru kafu. A Japanci obožavaju Starbucks? Ovo sve je gocito. To je sve? Ovo nas prate. O, jeste, to je sve. Oh my god, dobra, nema guže. Gleve, koliko je? Oh my god. Šta, kafa na 3 sprata? Na 4. 4? Na 4 sprata Starbucks. Starbucks uru? Znači ovo je premium Starbucks, a? Koliko procentalno želiš Supra? Ajoj, kako miš procentalno, želim je milion posto. Ne, a da mi ima prostora za druga kola. A stigla kafa? Nijema, samo Supra. 100%. Zemlja, brate. Zemlja. Aaa, pogrešili smo. Isti je Starbucks, to je taj Starbucks Reserve. Znači, isti je kao vrsta Starbucks, ali ovaj drugi je... Ona još već premium. Još već i imaš onako da vidiš sve kako prave. Kao prvi put kad smo promašali Supra, kontaš? Da. Sad smo promašali kafu. Sad čekali smo da prođe kiša, da imaš na ručkama. A ja se zavarao, brate, kiša pada, brate. Kiša pada, ali... A retko koga vidimo ovdje sa kabanicom. Zašto ja mislim da nima tako baš jako puno kiše, onda ljudi ne treba im kabanica. Plus vrućina je, brate. A jeste, da. Bucu, to super. To da. Super. Kaka super, brata, a? Brate, dobro izgleda. Dobro, super. Zatvorila kišu, brate. Zato što ćemo ubiti struje, ajde. Ubiđu te struje? Nećeš. Pa god sam... Ne možem da živimo sad u ove zgrade, zašto ti bojiš gromljavine? Svaka zgrada ima gromobran, ne razumeš? Da, brate, šta? I boli uvo oblak za gromobran. Ona, ko će mene da ubije, ovo će mene ubiti. Zaboli ga za gromobran. One hour later. Tešti moj telefon, ne ubije gromobran. Znači nije Supra, ali ovo mi je omiljen auto koji je kao ono basic auto za cijelu porodicu, ali tako dizajn moćan. Pogledajte kako ima dobru zadnjicu. Osje se čudno zašto sam to rekao. Znaš što sam ja jako uzbuđen? Mi smo tri puta kao vidjeli Supra, nismo nijednom vidjeli stvarno Supru. Uzbuđen se da stvarno vidjeti. Mi ćemo sad stvarno ćemo vidjeti Supru. Da, ja se tijela nešto kažem. Znaš što će biti najsmješnije? Šta će biti ironija ne, života? Ne, mora biti Supra, nemoj reći da neće biti Supra. Ne, to ne, ironija života će biti kad mi kupimo Supru, a mi onako jedva znamo šta je Supra, brate. Kupimo pogrešan auto. Tebi je Supra Dream Car, ne znaš kako izgleda? Znam kako izgleda, brate. Od prilike. Pa izgleda slično kao taj. Zdrići grom. Sada ćeš me natrati, sad idem u shopping da se ne smiri gromljavina. Pa malo, samo zato što bojim se. Nema mi reći, nije moguće da grom ne udari u tebe. Ne moguće. Pa može, brate, ali nemoj se broj... Sad... Cijelo život ću da se bojim gromljavine, brate, da ne idem napolje kad pada kiša. Pa,
samo kad grmi, mošti ka pak, iš samo nema kad grmi. Mislim, ne razumijem ni ja fiziku 100%, ali razumijem dovoljno da se ne bojim, brada. Ja se tijel idemo na gyozu da jedemo i sad ušli smo ovdje zbog grmljavine. I sad kad vidimo ove, razumeš, moje omljene sandviče, mene glava boli, zašto hoću da ih pojedem. Mi, a kad odemo na te aute, ako krenem grmljavine, ja ću ući u Supru. Zašto auto je najsigurnije mjesto da budeš prilikom grmljavine, to znaš? Sve si to istražila, a? Da, da. Znači, auto je najsigurnije mjesto jer ako udari grom u auto, on ima gume i gume nešto rade da te ne udari grom. Goco, ti si došla ovaj skupi shopping van? To je, tako moraš. Manifestuješ, a? Manifestuješ, da. Ne, ništa neću kupit, sam gledam. To mi je omiljena vrsta shoppinga. Nećeš ni da probaš? Ne smijem, bojim se. To je za džabe. Bojim se, ali ove sam htjela. Ono, šta je 500 eura za načer, ništa. Rick Owens, ko se razume u moodu? Neki ovaj E3, brand dizajnerski. Tehnički mogli bi mi kupit stvari tu da baš hoćemo, ali on nema nikog smisla, brate. Znači, ja ako želim, brate, ono, E3 je, znači, ono, sve što ja želim. Sve što ja želim jeste da jedem, pošto se tresem, brate, jako sam glavan. Ugle je bila super gotova. Ugle se nas... Ne, bila je super. Zašto nema Supri u Tokiju? Yes. Ne kao, ne na tim Car Meetovima, zašto nema inače, brate? Ne okej, na Car Meetovima može u Srbiji naći, brate, Supri. Bili smo Ferrari, Lamborghini, znači ono... Da, neko je komentarista, smo videli neki Ferrari koji je 3 miliona dolara. Nije skupa, nego ja mislim da je jako nepraktičan auto. Ma, kako možeš tako da pričaš da je nepraktičan auto, to je naš budući auto. Za nas tako je praktičan, za nas je praktičan auto. A realno, niko ni ne vozi kola, brate. Ne, zvrat, si idu u metro. Stano, gledaj, znači, ovo je... neki centar grada i ono, da, nema kola, brate. Ma ja, bre, vidim ljude nose onako kese, neke Dior, Prada, idu, brate, s onim metrom. To jesam, da. Moje pitanje je, koja je verovatnoća da nećemo vidjeti danas Supru? Ja mislim da ćemo vidjeti 100%. A ti, nisam te propustila pitala. Si foru. Aha, neverovatno mala, kako ide? Propustila si je dva puta, brate. Nisi ti odgovorio koliko posto želiš Supru? Ja ću staviti jedno 95%, zašto možda nađem neki bolji auto. Jer mi sad idemo da tražimo budući auto, razumeš? Pa dobro, 5%. Godzilla! To je ono što sam ja videla da ima. Se zna da je ovo. Ja možda čak i da vidim auto koje mi se više sviđa od Supra, ja nemam para za taj auto, a za Supru možda nekad budu imala para, tako da... Facts. Tako im Nissan GTR za 200.000 evra, ono mislim. Facts. Ovo sam prekao. Tamo. Ovo kako zvoramo. Ovo što je mogao. Samo vizualno mi dobro izgleda. Sam sam htio ovo da provam. Ne znam kako bi ukusa, ali tekstura je baš bila dobra. Brutalno je. Moram sad snimiti story, ne smiješ da jedeš. Nih snimila story? Moram i ove. Nini meni omiljeno, ali je top. Ono je ramen što smjeri onom podromu je najbolji. Najbolji. Za sada. Otko znaš, možda se meni ono svidi. Svidit će ti se, ali neće ti biti omiljeno. Ramen mi je bolji, ali ovo je jako dobro. Jeste dobro, ne, ekstra. Kao shyness, ne znam. I'm a shyness. Vozili smo se, još nije gotovo, imamo još dosta da odemo do tog Car Meeta. A ti je dobar fit, brat, moram te pohvalim. Jel dobar za Car Meet? Dobar za Car Meet, znači. Ide? Da si single, tamo bi svi bi te provozili. Jel ide u Supru? Ide. Ti beš ti kao ne pravi se mene, ne znaš kao da ja da se vozim sam pravo, ne šalim. Stvari, neće ljuti, samo snimi bar. Možda i neke žene voze Supra, a kako ja izlaš? Dobro izlaš. Znači, ja sam žena i da vozim Supru i da sam neka Japanka, ja bi se tebe bojala. Ne bi te provozao. Gle, koliki si, vrate, malo se niže od potuma. Ne bi stao u Supru, ne. Ali ja mogu stavim u Supru uopšte. To isto moram probati dok smo tu u Japanu. Te možeš u Tesla, može u Supru. Nije, bre, Tesla je ogromna, brate. Znači, kolike su mi stanice za voz, ovaj JR, da. To su ti bullet chains. Ti da imaš Supru, da bi išao na Car Meetove da se flexuješ. Jer ljudi koji idu na Car Meetove sami fleksuju s svojim autom. Ne, ja mislim da dođe da se druže s drugim ljudima koji imaju dobra kola. Pa, znači da se fleksuju. Nije da se fleksuješ, nego nađeš ljude koje voli, imaju isti interese, razumeš kao ti. Aha,
Eno ga na 6. Proveli smo sat i po vremena u vožnji da bi došli na ovaj car meet. Ne bude li bilo kola, ili još bitnije, ne bude li bilo supri. Nećemo ništa uraditi, ali ćemo biti malo ljuti, sigurno. Ako vidim Ferrari od 3 miliona, ne zanima me. Želim samo supri da vidim. Kakav Ferrari, kakvi 3 miliona, kakvi 6 miliona. Ništa me ne zanima. Što ko nas pitaju koje mi gojimamo? Ćemo reći Dodge kao svi, kao mi imamo igru u auto. Pošto smo mi snimali kako volimo Dodge. I što ko nas pitaju, nešto pitaju o tom Dodge, mi ništa ne znamo. Nećemo da ne znamo engleski. Znamo, mislim, u kolima ne znamo engleski. Dodge Challenger, a Challenger? Challenger V6, znam da je V6, rekao mi Igor jednom. Dodge mi kažu nemoj Citroena, kao ono full on confident, ono delulu kao. Kako naš Citroen, Picasso ga vozio. Original Picasso. Picasso ga vozio? 3000 evra plate, nov motor na Bugliju. Od Macure. Bio na deep cleanu. Jednom. Natural fur ima od naših kjera ostao dlake. Greyhound fur seeds. Ja, brate, ne znam da prepoznam ni Fiat Punto, a ne Mazda nekome. Male, brate, baš smo daleko otišli goce, gde oni prave ovo? Otišli smo izvan grada. Svi izlaze, brate, sami smo ostali još jedan čovjek. Ipak smo izašli. Oh my god. Ojo, brate, ovo je strašno. Malo je skeč, a? Malo je skeč, brate. Bro, ništa se ne vidi ovde. Samo da ima neki kola. Sad smo baš blizu. Baš blizu. Oh. Ja vam osjećaj kao će nas ti ljudi istući, zašto mi nemamo dobar auto. Bus evo, evo ga, Goco Car Meet, gledaj levo. A su hot kamioni. Is that a Supra? Is that a Supra? A, hoćemo skakati kad vidimo prvu Supru, a? Nećem, brate, moramo kao budemo cool, znaš kao. Aha. Nama je ove 100. Car Meet, kao. Ah, šta kao Supra, moram misliti. Ja ne znam, brate, gde je ovo Goco? Sad moramo se penjemo negde. Pa ne znam da li se penjemo. Znam da na internetu pisalo da nije baš lako naći. Pa vidim, brate. Pa da. You cannot access by bicycle or on foot. Nemoguće. Tamo smeš. Ajde. Ne smeš ovo gore, brate. Dead end. To je ovo levo, Goco, vidiš? Šta? Ali ima kola. Nema kola. Levo tamo. Ima... Ovde ili ovde? Tamo iza, više ona je beli. A, evo ga, Supra, vidim. I Supra je, brate. Najs, nice. Kako ćemo dođe otle, ne možemo. Ne znam, brate. Moramo tamo. Ali ja ne znam kako ćemo mi ovde ući. Ja isto mislim da ne znam kako ćemo ući. Evo vidim, tu je... Aha, može, može. Može? Evo, može, da. Si našao ulaz? Znači, ja se bojim da nemu. A evo, tu je ulaz, a? To? Ne može. Ne može. Ne me lažeš, brate. Ne može se uđe. Oh my god. Može još tamo napred, evo ulaz, šta je tamo? Zašto ima znak, brate, da ne može se uđe? Kao za pešake? Da. Neće, ne može, zaraslo je, ne može se ide tamo. Ne Aj, može se uđe. Sad će, kako to... A kako oni ljudi tu idu? A vidio sam TikTok i ljudi idu peške, brate. Ne može se uđe. Ne može se uđe. Sada ja možemo da snijemo kako prolaze dobri auti. Ovo je tako tužno, brate. Evo vidi, Dario, you are here. Dario! A? Mi smo ovde, a ovde je ulaz u parking, a to se ide nešto ovako, pa ovako se tek ulazi. A više blokirali su footbridge. Znači, jedino ono, ako hoćeš da budemo ludi, ti to ne bih htela sigurno. Gdje šta da budemo, da preskočimo ogradu? Da, ne ovu ogradu, nego tu gde ulaze kola da idemo mi tamo. Ali ne, možemo dođemo. Ajmo na onaj most na brzak. Ovo je toliko tužno, brate. On ide tamo, verovatno, da? Ide tamo, da. Zašto su to napravili da ne možeš ići peške, brate? To je tako glupo, brate. Pa dobro, ima smisla, zašto to je autoput, razumeš? Aj, ja, brate. Sve ograđeno jako, jako visokim šiljcima. Iako išta znamo o Japanu, to je da ovde ne možeš da prekršiš pravila i da hoćeš. Da. A na šta je fora, čak ja smo ušli tamo, ja ne vidim nijedna dobra kola, ne vidim Supru. Brate, se tek okupljaju. Ima na 3-4 dobra auta. Prelažem da... Moja ispala, brate. Ja sam... Sat i po vremena, sat i po vremena. Sat i po smiši do ovde. Šta je to, Goc? Koje je to? Koje je mutno da se niš ne vidi, brate? A više ovaj neki crni, pored ovih ljudi je dobar. Da. Ali na kameri se niš ne vidi. A to neke, brate, dođe. Nije neki nizak, je brz je neki. Zašto ne da ljudima? Jesu tu pre ljudi ulazili, jel?
Pa verovatno čim su ovako gradili, kao da je zatvor, brate. Da, zašto vidiš, tu stranu su gradili, ovu nisu, kao, ova da, nema veze. E, i tamo isto parking. Da, tamo parking, a to nisu gradili, ovo jesu. Su ljudi dolaze da je dobra kola. I svuda piše, do not enter x, gle, gle, gle. Da, da. Gle, znači, zamisli, ja ne mogu da vjerujem, Japanci nisu normalni. A što, su, što bi to zabranili, brate? Gatekeepuju supru, ja ti kažem. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Gatekeepuju, oni ti ne daju da vidiš supru dok ne kupiš svoju. Ja polako počinjem da vjerujem da supre nisu stvarne, da je to samo CGI u filmovima. To je to. That motherfucker right there is not real. Još jedan znak, zabranjen ulazak. Gle, evo, tu još jedan znak. I to kao ono i na engleskom, brate. Gle, gle, četiri znaka svetle, nemoj pretrčavati. A ljudi 100% pretrčavali autoput. Još jedan do not enter. Trebali smo dovesti Citroena ovde, da ga dovedemo brodom i da onda dođemo Citroenom na ovaj parking. Ja ću plakati. Ovo je još gore nego da nismo videli supru, jer nismo videli ništa. Možemo za taksi da nas uvede tamo. A brate, taksi košta jako puno. Kako, on treba doći skroz na autoput taksi, razumeš, zbog tebe? Da. Ma ne, ja zoomiram, očajno se vidi, znači, sramota me, brate, ja kao youtuber da ovo zovem klipom. Sat i po vremena smo dolazili do ovde. Sad se preznoji od muke, brate. Pogledaj gde smo došli, u tri lepe na autoput. Znači, ovo mi je jedna strana autoputa, ništa, ono neka ogradica ako se slupaš. Ovde je ograda, znači ono zatvor instant, brate. I to gledaj svuda šiljci, znači nigde ne možeš da pređeš. Moram otići vamo na autoput i trčati po autoputu da se ovuda vratim, jer tu će nas uhapsiti verovatno. Da, ovde je ćorsetak, ono što smo videli dead end. Kako nije nam palo ni na pamet da se ne može ući? Meni nije na palo na pamet da se ne može ući, zašto kao, ja sam mislila da to ispod autoputa, da to nije na autoputu. Ti što se kar mituju, što nisi izabrao neko mesto normalno nego tu, brate, ono. Pa, i oni se gatekeepuju da ne dolaze pešaci, razumeš? Pa što se ne dolaze, bra? Ovo je takav epic feel, Guc. Jako, brate. Nismo imali ovako veliki L na kanalu, ne pamtim. Imali smo. Prvo je najveći L što nismo znaješ kako izgleda supra. A znaš šta, ovo je dobra stvar. Moramo više se potrudimo da vidimo supru. Bro, koliko hoćeš više se trudimo toga da idem sat i po vremenu ne dođi. I da smo došli u Japan, brate. Da, čovječ, mi smo došli u Japan da vidimo supru, brate. Došli smo u zemlju supre, da vidimo supru i ne možemo da je vidimo, brate. Supra i prizemlje nisu real. Oh my god. Ali smo ga izduvali gosa. Zašto nisi prije toga istraživao da može se uđe ili ne? Ne, ja samo sam gledao klipove, samo počeo klip na parkingu. Pa da, dobro, došli. Niko nije ovako snimao ko mi je, razumeš. Došli nekim Fiatom. Ko bi googlovo, brate, dao mogu da uđem, razumeš? Sad gledamo tutoriale gde da odemo, na neki car meet drugi. Prvi link koji sam ušao li kaže, imaš ovaj parking, samo pazi, moraš doći sa autom, ne možeš peške. Parking 10 minuta od onog mesta gde smo jeli gjozu. U Ginzi. Peške 10 minuta. Koliko ne vending mašin, iza leđa me bio, vrati, mi bi smo odišli. Znači, ne odustajemo večeras, kasno ćemo doći, ne znam kada ću sići da izmontiram klip. Uglavnom, idem sada na neki parking gde nije car meet, ali navodno ima dobrih auta. Sad ćemo da imamo, koliko ćemo imati sreće. Petak veče, ja se nadam najboljem. Ajde. Random ass. Čošak, brate. Šta mi radimo za supru, brate? Bolje bi bilo da je najbolje auto na svijetu. Pitanje što li da ću vidjeti supru. Ovo je... Bolje bi mi bilo da kad vidim sad supru da mi poklone taj azim, da neka mister pizda. Neći, brate, neću vidjeti. Gore su mi smo bukvalno otišli na kraj Tokija. Aj, prevedemo... Na parking, otišli smo na parking neki šugavi, brate. Ako prevedemo ovaj klip na engleski, Mr. Beast će vidjeti koliko smo mi mučili da nađemo supru, nećemo kupiti supru. Šta njemu? Aj, Mr. Beast je equivalent, dobio sam moto, brate. Mulon. Pošto smo failali ovaj parking, dobro, da li ja ti imamo dogovor da ćemo sa svojom suprom doći jednog dana na taj parking? Imamo. Imamo dogovor. Dobro. I ovo ćemo da ubacimo. Šta želiš da kažeš budućem Guci Dariju? Kako ste jadni što si šitalo peške i sad ne, imamo suprom. Ne, to je sadašnjost. Kome treba kažu budući? Da, šta sad, ovo ćemo baciti u budući klip. Vi ste jako cool ljudi, ja ne mogu da verujem. Vi ste kupili supru, svaka vam čast, najbolji ste ljudi na svijetu, ajmo. Uj, oj, brate. Bližimo se kraju dana, jedno supro vidimo i dosta. Dosta. Ne zna se da može ući. Ovo je ofis. Ovo neka random poslovna zgrada to, da. Da li ćemo sad uspjeti, no? Jedno supro da vidimo, brate, i ne trebaš ništa u životu. Da, prijedan. Anime Honda. Anime Honda. Krenuo vas je. Krenuo. Ma kakav car meet, ne treba nam ništa. Wow, ovo je neki sportski, ili kako?
to, da nemam vlasnika, ne možemo pitamo koji je tako lukom glupost. Honda je, brate. Ispreći nas si u komentarima. Resi. Ima šta, dobar je, dobar je, dobar je. Karmit za siromašne. Definitivno smo našli spot. Dobar, našli smo bar jedan auto, vrata, koji ništa. Znači, namušili smo se 4 sata za ovo. Samo ovde je jako vrućina. Vruće je ovde jako, diti onaj ventilator. Uvidio onog belog. Ona je neke stare, da. Ju, brata, neke... Neka mašinčina, brate. Šta je, koji je ovo brend uopšte? Vidi kako ima iskrivljen točak onaj. Šta je ovo? Sada, koji je to auto? Ne znam, ne znam. Vidi unutra, brate. Ispušten. Šiš, men zatamljen, ima zavese, brate. Ima zavese, brate. Uuu, let's go! Ček da ja snim. Gledaj, džong boj preko puta. I onda smo svuda primetili znakove da je zabranjeno slikanje i snimanje. Da ne smeš da budeš na parkingu ako nemaš svoj auto, obezbeđenje, policija, kazne. Odlučili smo da krišom snimamo. Jako brzo i suptilno, bar dok ne nađemo supru. Ovo je dobro, Camera Toyota neki. Pišeno. Foto. Da. Gde? Tamo malo pre, precrtana kamera, ali bro, da supra. Gledaj kako ima cool kola, bre. Ne moramo snimat, možemo gledamo, bre. Ajde. To je neka možda stara supra, ne znam. Ovo je stara supra, mislim. Nije neka G Limited MR2, ali je dobro. Ovo, ne znam, ovo će vam ljudi pisati u komentarima. Neki anime cars. Gledaj, lik okačio volan, bre. Damn, bro, šta je to what? Šta je to? Aj, nećemo snimat, ako vidimo super, onda ćemo snimit malo i to je to. Is that a... Yo! Is that a Supra? Is that a Supra? Is that a Supra? Is that a Supra? Jeste Supra. Znači, nemam reći da ovo nije. Šta kaži god? Sad ću da prekršim zakon. Is that a Supra? Is that a Supra? Osjećam se tako illegal i tako dobro isto vrijeme. Gledam ako da izvirim iza ćoška. Is that a Supra? Vidio sam Supra, to! Ja sam jako hyped. Šta kažeš za auto? Jel to naš novo auto? Jel to naš novo auto? Jeste. Jeste. Samo ićemo crni. Crno, crno na crno. Tražimo, Buras, tražimo Supru. 5 sati je tražim već. Konačno smo je našli. Mi smo jutro ustali kao, ajmo da tražimo Supru. Znači, onda ovo sve što smo videli pre toga nije bila nijedna Supra, nije izgledao ovo. Ni blizu nije izgledao kao ovaj auto. A ovo je najnovija Supra. Ovo je najnovija i još nabuđena Supra. Da, Supra? Nije, nije Supra. To je Supra, Goco. Ajde, trči, Supra. Trči, Supra. Oh my god, ko bi rekao ću vidjeti 2 Supre zaredom. To je Mazda, koja? Oh my god, 2 Supre zaredom. Koja Mazda? E, kuda idemo sada? Ne znam, brate, idemo još jedan da imamo Supru, majke. Još jedna Supra. Je li Supra? Liči, ali nije. Je li 86 ili Supra? Oh my god, više. Dokle ćemo god sad igramo ovu igru? Ne znam.